Šta ćeš? Hoću ovdje ostaviti, da? Možeš. Ovdje ti možeš. Ovo pored hotela. Nek potroši ovo što ima 2 GB. Ipak ovo su... Imaš ono SD karticu, nemaš? Ima, pa to je 2 GB. Ona nema telefon u sebi ništa. Jesu naši? Jesu, ono plavo. To je duroljna masta. Ja kad ide uživam. O, Bože. Ovo je kataklizma. Digni mi trotu, šta sad? Uvučimo čizme. Uvučimo čizme. Da nikako tamo u travu. Ništa ne odvozi, neki general je određen za to. Momir Zec. Ja, i on je kao zadužen da to raspoređuje, da se čisti dovoljno. Nevjerovatno je da toliko smeća stoji ispod objekata, a da pri tome ništa ne pali. Baš tako, baš jeste. Jeste da jedna kišica padne, a ne dugo treba. Evo sad dolazim do toga, i tu je, vidi se, nije dubako, ima mlijeka, ima mesa, ima koje čega. Što to tamo je bio udarni portalac, kako mi objašnjava radi. Ima ovaj naš čisti. Njemu je ušli. Čisti je kešer, tamo kešer na auto, vidio sam na ulici, u centru
Kod Igora isto. Kod Igora Ja, isto. mali Igor. Da, isto, nema ništa. On, Vule i Miladinka, jel, ko je još? Kome je još ušlo u kuću? Miladinka, da. Miladinka je najbolje prošla. U nje, Ne, u može nje, pola neto, jel? tako ti, nije sam parket dignut i tako. Nije ona je a ima... onaj mladi momak što dolazi njih dvojica zajedno, on uvijek. Boban, Boban, kod njega isto. Vujić. Jest. A kažem ti, sve... Vidiš li ti od mene? Malo izmakljimo vamo, prema Rudanki, pa ćemo tvati po vozoru, pičku.